Juče popodne medijima i društvenim mrežama odjeknula je vest o smrti mlade influencerke Kristine Kike Đukić. Kristina Đukić bila je srpska gejmerka, youtuberka, influencerka, čiji YouTube kanal ima 700.000 pretplatnika. Rođena je 25. jula 2000. godine u Beogradu, a posle njene smrti prijatelji i drugi youtuberi ostavljaju brojne poruke na društvenim mrežama kojima se opraštaju od nje. Sa nama ovog jutra je njen dugogodišnji prijatelj Dušan Srbljak. Hvala vam što ste sa nama ovog jutra. Dušane, pre svega hvala što ste došli i pristali da dođete i evo shvatate da je javnost prosto šokirana. Jedan mladi život je izgubljen. Šta se desilo? Možete da nam objasnite. Pa, volao bih da kažem bolje vas našao, ali sam povod je katastrofalan. Bez obzira na to što je Kika imala toliki broj pratilaca i što je, što se kaže, bila poznata, pogotovo u životu mladih ljudi koji su je pratili. Katastrofalno što smo došli u situaciju da izgubimo jednu takvu divnu osobu kada ona bukvalno još nije ni počela da živi. Ja imam 40 godina i znam da sam tek sa 20-ak počeo da, što se kaže, mašem krilima. Jeste, život je pred njom bio. Upravo tako. Sada, šta se tačno desilo, bi trebali nadležni organi da utvrde, obdukcija još uvijek nije urađena. To je ono što mogu da vam potvrdim. Tek će možda u ponedeljak biti gotova obdukcija. Ali ono što je katastrofalno i što je po meni skandalozno, ja samo ne znam šta je potrebno se desi da mediji konačno shvate, pošto tu ipak postoji neki urednici, mogu da razumem nezrelost youtubera i ostalih influencera na društvenim mrežama sa objavama, ali samo ne mogu da razumem da bilo koji medij koji ima uredništvo dozvoli da izlaze ovakvi članci. Mislite da se piše o samoubistvu? Tako je. Tako je. Čak i da jeste tako, zašto se potencira na tome? Čak i da Kika jeste bila žrtva cyberbullinga, ali opet, dajte da postoji neki redosled, dajte da utvrdimo šta se tačno desilo i da se onda priča o tome. Ovaj pritisak na porodicu, pogotovo Kikinu mamu, pošto Kiki tata umro jako mlad i ona jedva i da ga se seća, može zamisliti koji je to pritisak sada na tu porodicu. Stvarno, ja ne znam šta je potrebno. Uvijek kažu, ne znam. Da li ste se čuli možda sa majkom njenom? Jesam, naravno, pozvao sam Natašu, izjavio sam saučešće i žena je devastirana. Nijedan roditelj ne zaslužuje da zakopa svoje rođeno dete. Da vam znam sad to, ja kad to pomislim, sada me terna suze, mislim, ja troje deci, onda... Dajte mi samo malo vremena, stvarno... Nema problema dok se... Stvarno, ako mi vjerujete, juče kad sam dobio informaciju, normalno šok je, ne možeš da isprocesiraš sve... A kada ste dobili informaciju? Dobio sam negde, drugar me pozvao i rekao je, nemoj da širiš ovo, Nataša je zamolila, ne širiš, tebi moram da javim. Bili ste bliski jedno vreme jako... I onda sam dobio tu celu informaciju i on je rekao, ovo će se raširiti. To je nešto što smo znali kakav je YouTube community, to ide od usta do usta, svako hoće nešto da izjavi, svako nešto. I onda se pojavila gomila nekih nus pojava koje su katastrofalne. Treba biti da sad iskoristimo priliku. Mi Kiki, nažalost, ne možemo da pomognemo više, ali možemo da pomognemo da živimo u jednom boljem društvu sa nekom, opet ovako nešto ne desi, da jednostavno svi ti zli komentari stanu da mislim, ja mogu najiskrenije, samo pričam s brda s dola, znači ja sam više pogubio niti godinama, ja sam bio dosta aktivan na tom polju, se spominje taj cyberbullying, spominje se kako treba prići tome. Mi kao država moramo da nađemo način da dođemo do Google-a, koji je vlasnik YouTube platforme, i da postoji jedno određeno telo u okviru države koje će se baviti kada god se desi takva neka drama, da učestvuje. To je bukvalno reality za klince. To je to jako bitno, se razume. I mnogo je gore. Mnogo je gore nego kad gledamo one reality na televiziji, jer ovde to ipak gledaju, da kažemo, 18 plus ljudi, ovde gledaju deca. Spomenuli ste taj cyberbullying i da je ona trpela također, odnosno to cyber zlostavljanje. Koliko je često trpela uvrede i da li imala pretnje također? Ma,
ne znam kako da vam to najprostije objasnim, ali ona još uvek trpi cyberbullying, a nije više među nama. Dovoljno dodajte poslednje njenu objavu na Instagramu i da vidite šta neki ljudi, odnosno sad deca, pišu. Ja mogu da pročitam sad ta komentara, ako želite, to je sablasno. Ja ne znam, drugarica koja se bavi, koja je sociološkinja, koja bi možda trebali pre svega pozoviti da priča iz te perspektive, jako je upućena u celu priču. Imali smo razgovore unazad 5-6 godina, pričamo o ome kako da se pristupi toj celoj problematici, je napisala jedan post koji juče je buknuo. Gde dobili smo novu formu, sad više nemamo cyberbullying, sad imamo nekrobullying. Nazvala je to, izmislila je to. Ja to zaista ne mogu da razumem. Roditelji, naravno, koji upuštaju deci da izađu sa takvim komentarima, to je straobalno. S druge strane, ti roditelji zbog situacije u državi ne mogu da se bave očigledno tom decom. Niti vjerojatno imaju pojma što to deca radi. Tako je, i to sve povlači jednu stvar za drugom. I non-stop imamo ono prebacivanje loptice u tuđi teren po sistemu. Roditelji su krivi, mediji su krivi, država je kriva, ovo je kriv. Svi peru se odgovornosti. Hajde da uđemo na društvene mreže i da vidimo šta pišu, a dok mi uđemo na društvene mreže, idemo ispred klinike, odnosno u bolnicu Laza Lazarević, naša Milica ovoga jutra tamo. Milice, kaže nam, da li je moguće izboriti se sa maltretiranjem na društvenim mrežama i kako? Šta kažu stručnjaci? Anđela, nešto više o tome šta kažu stručnjaci, reći će nam upravo moja današnja sagovornica, doktorka Irena Đorđević. Doktorka, dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vreme da govorite za jutro na prvo. Evo da krenemo od toga kako se mladi mogu izboriti sa maltretiranjem preko društvenih mreža. Ono što je prvo važno kada su mladi u pitanju jeste i da njihovo okruženje bude senzibilisano, da to može prvo da prepozna i da im na neki način pomogne. Oni imaju vrlo intenzivne doživljaje i uopšte osjećanja kao što su tuga, krivica, sramota, ljutnja, kod njih su vrlo, vrlo izražene i oni doživljavaju to kao jednu unutrašnju teskobu i vrlo se teško bore sa tim doživljajem intenzivne unutrašnje, doživljajem tog intenzivnog unutrašnjeg trpljenja. Zato je važno da i okruženje negde bude senzibilisano, da prepozna svaku promenu ponašanja kod mladih. Kada su oni u pitanju, naravno, ono što je pre svega savet jeste da zatraže pomoć, da razgovaraju sa svojim bližnjima, da negde neguju bliskost i da kroz sve to, naravno, ojačavaju sobstveno samopouzdanje, da rade na sobstvenom obrazovanju, na sobstvenoj edukaciji, da negde shvate koliko su važni sami po sebi. A kažem opet, kada je okruženje u pitanju, veoma je važno to negde pomoći im da shvate da su vredni sami po sebi i da negde umeju da razlikuju kojim se na koji način obraća i sa kojim razlogom. Da li je neka komunikacija adekvatna, da izađu iz neadekvatne komunikacije. Svakako, komunikacija koja podrazumeva direktno etiketiranje nečijeg bića, kada neko govori nešto loše o osobinama druge osobe, svakako je komunikacija koja nije adekvatna. To je nešto što između ostalog i negde i roditelji i uopšte odrasli i čitav obrazovni sistem treba da posebno nekako sugeriše i negde i podstakne mlade na takav način razmišljaju. Koji su to znaci da je nekome potrebna pomoć i kako mi zapravo, evo mi koji nismo stručnjaci, možemo njima da pomognemo? Kada su mladi u pitanju, kod njih recimo depresivnost bude ispoljena na jedan drugačiji način. Kod njih recimo nećemo videti vrlo često recimo mimičku ekspresiju same depresije, kao što ćemo to videti kod odraslih osoba. Kod njih često vidimo recimo jednu mrzovolju, doživljaj konstantne dosade, kao da ih ništa ne zadovoljava. To je ono što najpre možemo da uvidimo. Često razdražljivost upravo bude negde neki znak kad im se nešto dešava i da su oni zapravo depresivni. Kod njih je ono što je posebno osetljivo, to je što vrlo često može doći recimo do nekih do samopovređivanja, jer na takav način se oni u stvari oslobađaju te unutrašnje teskobe koju doživljavaju i koju oni zapravo prepoznaju kao jednu specifičnu trpnju. Često taj doživljaj praznine, lične bezvrednosti ne mogu da istrpe i onda između ostalog su skloni da sebi negde nanose povrede, što naravno može da ima
izuzetno ozbiljne posledice i da dovede do izvesnih i pokušaja suicida možda. Doktorka, hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i što ste govorili za jutro na prvoj. Miloše, Anđela, toliko od mene za ovo uključenje. Hvala Milice i tebi i tvojoj sagovornici. Dušane, komentari o kojima malo čas pričamo, namerno sam želela da pročitamo neki, zato što sam ja juče bila šokirana tim komentarima i delo je kao da deca, mogu slobodno tako da kažem, sada ovu tragediju koriste za ličnu promociju. Pa da, pa sve se pretvorilo u taj populizam, u što senzacionalnije, da se svako zakači za nešto. Prosto je nevjerojatno. Kad pođemo samo od kolega youtubera, gde imate story na kome napišu rest in peace Kika, rip, ono, ko počivo i miru i slično, onda već sledeći story kupi duks u mom šopu i sledeći story večera se lazi novi video, grmimo, bla, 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 bla. To je van svake pameti. Kad idete ovako story za story, to je toliko, ja ne znam koju reč da upotrebim. Meni lično retardirano da ja, sablasno je, ne znam, ne mogu ošte, koliko god bio u tome, ne mogu da svarim to. Kada ste se poslednji put videli sa Kikom, kada ste razgovarali i da li se ikada ikome požalila na to sajber nasilje o kom pišu svi mediji? Pa, ono što je jako bitno da se razume za Kristinu, Kristina je pre svega bila osoba koja organski nije trpela nepravdu. Nju je najmanja sitnica mogla da uznemiri, da se sva usplahiri. S jedne strane je bila jako otvorena i samo činjenica da je toliki broj ljudi prati, znači da je bila otvorena i delila svoje neke stvari iz svog ličnog života i zbog svoje nekih kvaliteta je toliko ljudi pratilo. S druge strane je bila jako zatvorena, introvertna i nikad vi niste mogli u nje da, kad dođeš i kažeš, ko čoveče, imaš neki problem, kao šta se desilo, ma ne, kao sve je okej. Znači nije volao da priča o... Baš nije volao i jako je teško bilo da se po neki put izvuče prava emocija iz nje. A dobro, mi smo isto čitali, evo o tome isto pišu mediji da su joj pisali umri, ubi se, da Bog da poginula. Je li ikada ona to komentarisala sa svojim prijateljima? Jeste, pa mislim, to je bilo javno. Pričalo se o tome na sav glas, ali opet ponavljam, kod nas kao da je potrebno. Ja prosto ne mogu više da verujem šta je potrebno da se desi. Mislim, evo, Kika više nije među živima, da bi mi sad pričali o tome. A čime je ona navukla gnev ljudi da joj pišu ovakve komentare? Zato što nikada nije išla publici u zlaku, nego je pričala ono što smatra da je ispravno i da je istina. I to je uvek tako. O tim temama kojima se ona bavila na svojim... Nelson Mandela je bio u zatvoru 30 plus godina. Da bi na kraju se ispostavilo da je tu stvari ispravan čovek. Da li shvatate u kakvom svetu mi živimo? Hvala vam. Znamo da nije bilo lako. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, što ste došli da popričamo na ovu temu i kao što ste rekli da... Da apelujemo. Da, i više kao što ste apelovali na sve nas u medijima, a i uopšte na ljude da imaju razumevanja za ovakve situacije. Hvala. Hvala še.